U ovom trenutku ima mnogo srpskih studenata koji se nalaze u inostranstvu na studijama. Jedan od njih je i Apatinac Zoran Taboroši koji se trenutno nalazi u Pekingu gde studira kineski jezik. Ekipa naše televizije stupila je u kontakt sa Zoranom u želji da proverimo kakva su njegova iskustva sa celokupnom situacijom koju je izazvao koronavirus. Pitali smo našeg sagovornika koje su mere preduzete da bi se zaustavilo širenje koronavirusa. Da, pa u početku je bilo samo nosite maske dok se taj virus nije proširio, maske opet. Ne znam koliko mogu da pomognu. Najveći problem je to što se virus brzo širi, i zapravo nije to toliki problem kao jao, pomrećemo svi. Mislim, nećemo pomreti, jednostavno zarazit ćemo se i morat ćemo ići u bolnicu da se lečimo, jer je lečenje od kuće skoro pa i nemoguće. I bolnice će da se pretrpaju i onda gde će zaraženi onda. U tome je zapravo stvar problema. Mnogi ljudi pričaju o tim nekim statistikama i prošle godine umrlo 300.000, 600.000 od običnog gripa, ovo ono. Mislim, nije stvar u ko će umret, ko neće. Stvar je u tome ko će se zaraziti, a ko neće. Kome će trebati lekarska pomoć, a kome ne. Zato nas i medicinski radnici mole da ostanemo svojim kućama. Znači, no, nosimo maske, održava se higijena, ne diramo lice i izlazimo samo po potrebi. U početku je bilo, ljudi nisu poštovali ni maske prvih dana, pa su dronovi patrolirali ulicama, pa dron lepo siđe do tebe, pa te pita gde ćeš, gde ti je maska? I neće te ostaviti na miru dok ne uradiš nešto, dok ne staviš masku ili ne odeš kući. Tako da ovde u Kini vlada velika disciplina i oni su baš onako disciplinovan narod i shvate sve ozbiljno i samim tim i napreduju u lečenju ovog virusa. Takođe nas je zanimalo da li su se ljudi pridržavali svih izrečenih mera i koja mera je njemu lično najteže pala. Ne, u početku samo stariji ljudi isključivo se nisu pridržavali pravila, mislim pravila saveta lekara i vlade, nisu nosili maske i znaš, to su ljudi koji su u fazonu kao ma daj bre, ja preživela prvi i drugi svetski rat i Hitlera i šta ti ja znam i sa mene tu neka korona obično takvi ljudi nisu se pridržavali saveta i nažalost oni su i žrtve ovog virusa. Posle toga, kad su se brojke malo povećale, nema tu greške. Kinezi su stvarno disciplinovani, to je, sve se ispoštuje maksimum. Nema čak i neko, da pozovete nekoga napolje, on će vam reći, pa jesi ti lud, pa jesi ti lud. Sedi u kući, bre, da te ne čujem. Tako da sve je ispoštovano posle toga maksimum. Meni nije stvarno ništa najteže palo, ja se zatvorim u kuću, imam predavanje, to učim. Manje više tamburam ovu gitaru, naučio sam da igram šah, posuđam se s komšijom 2 puta dnevno i meni je ekstra, meni tako prođe dan i tako zadnjih 2 meseca. Budući da se Srbija trenutno bori sa koronavirusom, za sam kraj razgovora pitali smo ga koji bi savet podelio sa svojim narodom. Svi saveti zapravo pišu na internetu, na vašim telefonima, računarima, televizorima, u novinama, svuda su, na vama je samo da se pridržavate toga. Znači, nosite maske, održavajte higijenu, ne čačkajte nos i ne izlazite napolje. Zapravo ovaj četvrti, to je bila i molba naših medicinskih radnika, da ne izlazimo iz svojih kuća. To što je dozvoljeno kretanje u toku dana, znači to je da se ode u supermarket, kupe neke namirnice, lekovi i ono što je potrebno za život, a ne da sedimo po kafićima, parkovima, da šetamo ljubimce i onda u 8 sati uveče dođemo kući i sa balkona tapšemo. Mislim, to je jednostavno, ispada kao jedna velika budalaština, jer ne pomažemo na taj način nikome. Jednostavno, ajde da ispunimo to što su nas zamolili naši lekari, medicinske sestre, blagajnice i svi ostali koji su prinuđeni da rade i da im pomognemo na taj način, jer jednostavno suština problema nisu smrtni slučajevi, nego zaraženi slučajevi.
Jer jednostavno svako ko je zaražen mora da ide u bolnicu da se leči. Niko se ne leči od kuće.